30 minuta. Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moj večerašnji gost je rođen u Beogradu. Završio je režiju na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. On je scenarista i reditelj, ponekad i glumac. Radi kao fudbalski komentator na srpskom Eurosportu i Areni. On će nam reći nešto više o tome i reći će nam nešto o njegovoj knjizi Phantom Tramvaj. Čućete od njega i mnogo što se tiče filmova koje je uradio. Dakle, gost 30 minuta, Milorad Milinković. Dobro večer, dobrodošli. 30 minuta. Evo ako krenemo s onim što je najaktuelnije, to volim na samom početku emisije, u pitanju je knjiga Phantom Tramvaj u izdanju Platoa, jel tako? Da. O čemu se zapravo radi? Radi se o romanu. To je moj prvi roman i zapravo shvatio sam s vremenom da ima gomilu priča koju bih volao da ispričam, a koje ne mogu da stignem prosto fizički da ispričam na filmski način, jer film je skupa zabava i ne samo što je skupa, nego je u, kako bih rekao, ali o tom potom, u opadanju, što bi se reklo, pokušavaju da ga unište. Mislim, ne naravno iz neke namere da sad budu zli, nego prosto ih prosto nikog to ne interesuje. Tako da sam smislio da bi mogao da pišem, jer to je daleko jeftinije, a i može svašta se uradi. Što će reći, možete da napravite stvari koje u filmu ne možete napraviti jer su preskupe. Znači, nije vam problem da uvedete Marsovce ili bilo šta, sve što je skupo za film, to u romanu može i onda tako. Napisao sam taj roman i dogovorio sam se sa Platoom, oni su jako lepo, ponudio sam ga njima, oni su jako lepo reagovali i sad će, mislim, to je izašlo. Ja se nadam da ga ima u svim knjižarama, sad ako ga nema, onda ga sačekajte malo. A ono što je zanimljivo, uz taj roman treba da ide, odnosno ići će CD, ide CD, kako god hoćete, u kome ima i muzike, koja je takođe autorska i koja ima jako puno veze s romanom, a sad da vam ne objašnjam zašto kupite roman, pa ćete vidjeti. To. Nije skupo. Nemojte da otkrivate da, nešto. Da, nije skupo. To da pozovemo gledalce, dakle, Phantom Tramvaj da kupe i da čitaju. O čemu uopšte Phantom Tramvaj i da li će uopšte ovaj roman, čini mi se, pisali ste dosta scenarija za vaše filmove, da. Pa hoće se pretočiti i na filmsko platno, čini mi se. Ne. Neće. Upravo neću, pa zato sam je napisao kao roman, zato što mislim da ne može da se pretoči na film. Možda svaka... u lepa vremena, možda. Ne, svejedno je to. Kako bih rekao, svaka neka vrsta sadržine ima neku vrstu forme u kojoj, kako bih rekao, priliči. Najbolje, ono, i sad stvari za koje ja vidim onako vizualno i vidim da bi mogli da budu film, ja pišem kao scenarija i nema potrebe da ih... E, ali stvari koje baš vidim kao književnost, mislim da nemaju smisla kao film, odnosno više smisla imaju kao knjiga, onda tako počestam i da pišem knjige, jer ima tako tih nekih priča koje nisu filmične, više su, kako bi se rekao, književne. Književne, da. Tako da nema šanse da ga gledamo Phantom Tramvaj kao film. Nije sad ta neka stvar kao nisam uspio da snimim film, pa ajde napisao sam roman. Ne, nego sam pisao roman specijalno da bude roman, ne da bude film. Neuspeli film. A upravo tako. E sad, čini mi se film koji je snimljen, vi ćete me ispraviti ako grešim, je Čitulja za Eskobara koji je pre dve godine, čini mi se, ili tako nešto? Danas je 2010, a 2008 je izašao, zapravo je snimam 2007. To tako uvijek ide, uvijek izađe malo kasnije. Retko film se snima iste godine kad izađe. Dobro. Retko, dešava se to, ali retko. Tako da, da, izašao je 2008. negde u martu, ja mislim, da je bila premijera. I super je prošao i bili smo najgledaniji te godine, tako dalje, tako dalje. I ja sam užasno zadovoljan tim filmom, samo mi je žao što ne mogu da snimam svake godine film, prosto, inače bi ja mogao. To se moje upravo pitanje nadovezuje upravo na to što je jako interesantno. Meni se čini da zaista ono što ste rekli na samom početku, da čini mi se ljude negde i više i ne zanima film u zemlji, ali možda i nije tako. A sad na jedno vaše pitanje zašto radite crne komedije, pa onda kažete za komediju je najlakše dobiti novac i najlakše ih snimiti. E sad, meni se čini... Šalio sam se, naravno. Naravno, šala je u pitanju bila. E sad... Šalio se naprati, izvini.
Naprotiv, mislim da je mnogo sad lakše dobiti pare, pošto se okrenuo se sistem potpuno. Uh-huh. Sad je mnogo lakše dobiti novac od države za neke jako ozbiljne stvari koje niko neće gleda. Uh-huh. Osnovni problem filmske industrije, trenutno umetnosti, kako hoćete, nije to što, kako bih rekao, što ljudi nešto neće da gledaju filmove. Oće, nemaju gde da ih gledaju, pozatvarali su bioskope, da ne pričamo o sramotu s prodajom Beograd filma, je kriminal potpuni. Posle kad budemo čitali u novinama za ono, za 1-2 godine, kad opet pronađu nekog tako što diluje drogu, da je u stvari nešto, znaš, uvijek to tako bude, kao onda se svi iznenade, jao, pa on je kupio pre ne znam 2-3 godine. Ali kao svi znaju da je kao, ono, tako da i ovdje je ta stvar. Onda je država praktično uzela stvar u svoje ruke u tom smislu da su napravili takođe vrlo pod sumnjivim okolnostima te konkurse, ali uopšte nećemo o tome. Uh-huh. I u stvari sad je to, sad je tu varijanta dobiti pare za film, otprilike biti u nekoj dobroj vezi s nekim političarima i napraviti neki kao intelektualan scenarij koji niko ne razume i koji niko neće gledati, onda je to sad velika umjetnost. Ukinuli su mogućnost da se, ukinuta je generalno mogućnost da se film isplati generalno, jer niko nije radio s piraterijom. Zašto bi ljudi išli u bioskop kad mogu da skinu s interneta ili da kupe u krajnjoj liniji za 150 dinara na Knez Mihajlovi? Zašto bi išli u bioskop kad će to nekad da vide na televiziji? Kad, generalno, a i u koji bioskop da odu? Kao kad ih je ostalo, ih je tri, ok, tri, četiri, ovi Kolose i ovi koji rade odlično, što uh-huh. samo pokazuje da ima ljudi koji žele da to gledaju. Mm-hmm. I međutim, to je naravno slovenačka firma i onda sad lepo mi dajemo pare pametnim Slovencima jer smo mi sami glupi da ih kupimo sami. Tako da je to sasvim u redu, okej. Okay. Ne znam šta je tako. Tako da, apsolutnom nebrigom za te neke stvari, apsolutnom nebrigom za neku vrstu zakona, poreza, kako god hoćete. Sad je snimiti film užasno skupo, skuplje nego i u bilo kojoj zemlji u okruženju, zato što su nakrikali neke poreze nenormale na filmske radnike, kao da bi sprečili pranje para, pa samim tim su ukinuli proizvodnju. I onda vam se dešava da čak i kad vam država da pare te neke male za film, tim nekim izabranim sretnicima, onda im to isto uzme kroz te poreze, tako da opet popuno je onako nevjerovatna situacija. Priča se o tom nekom zakonu koji nikako da izađe, koji bi bilo super. 10 godina se priča da će da se usvoji taj neki zakon o kinematografiji, ali naravno to ih ne zanima. Tako da što se filma tiče, tu su stvari sve gore i gore. Uh-huh. I ne vidim nikakvu, ja prosto ne vidim svjetlo na kraju tunela, možda ga ima, ali ono što jeste svjetlo na kraju tunela jeste što ljudi vole da gledaju domaće filmove i dalje, hvala Bogu. Da. I onda samim tim se prosto nekako će se uspevati da se to obnovi. Prosto moraju da se otvore, moraju se nekako napraviti bioskopi. Pogotovo po Srbiji. Ja sam se pričao sad to sa Beogradom i Beograd filmom, osim Srbije, situacija je naravno duplo gora. Moraju se otvoriti bioskop, mora se nešto uraditi povodom te piraterije, moraju se smanje porezi, mora se napraviti neki zakon da se to tretira kao kulturno dobro. Mislim, prodali su Beograd film, što nisu prodali Narodni muzej ili Narodno pozorište. Mm-hmm. Isto bi neko mogao lep hotel tamo da otvori, ali u centru grada. Super je, kao odlično. Ili banku, već je to bila priča nešto o Narodnom pozorištu. To je tako da to besmisleno. Pa ne, ovaj je već otvorio neke kafane, vjerojatno će sad bude i kockarnica i ne znam šta, umjesto ovih